Opština Stara Pazova je finansirala nabavku 250 reflektujućih prsluka i flajera i oko 100 katadioptera, koje su pripadnici saobraćajne policije delili biciklistima u svim naseljima Staropazovačke opštine. U cilju povećanja bezbednosti biciklista u saobraćaju, policijska stanica u Staroj Pazovi u saradnji sa opštinom Stara Pazova sprovodi preventivnu propagandnu akciju podele reflektujućih prsluka i katadioptera biciklistima. Cilj ove akcije jeste povećanje svesti o bezbednosti u saobraćaju kako biciklista, tako i drugih učesnika u saobraćaju. Građani su pozdravili akciju lokalne vlasti i policije. To je dobro i treba da budu biciklisti osvetljeni. Noću je jako loše kad neko ide, još pogotovo pozadi ako nema svetla. Ovo je za svaku pohvalu i ispada da više vodi policija brigu o nama nego mi o policiji i o samim sebi. Ovo je odlično i šta da kažem, u Golubincima ima jako puno biciklista, svi se žure, svi se, svaka im čast. Normalno je da svako brine o svojoj bezbednosti, to je danas normalno i za decu i za nas i za da svakog znači učesnika. Da ćete nositi ovaj prsluk po noćnim uslovima? Hoću, kako neću. Hvala. Po večernjim uslovima da, ali po danu nemam valjda naviku. Ma to je super, to je odlično, ali mislim da biciklisti nisu krivi, krivi su vozači. I ovi kad uče vozače, oni njima ne govore ništa o biciklistima. A jedan biciklista u Novoj Pazovi je odmah stavio prsluk. Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine, je naglasak akcije stavio na menjanje svesti. Da su česta pojava biciklisti i da moramo svi zajedno da vodimo računa o njima. Da se oni pridržavaju saobraćajnih propisa i vozači da uvek imaju na umu da moraju da vode računa da ne dođe do neželjenih posledica i ne daj Bože nekih saobraćajnih nezgoda. Ovo je još jedan pokazatelj da lokalna samouprava u saradnji sa policijom pokazuje brigu o građanima i obišli smo sva naseljena mesta. Uz konstataciju da Staropazovačka opština ima izuzetno intenzivan saobraćaj, drugi čovjek opštine je rekao da će biti još preventivnih akcija u saobraćaju. Iz policije je na kraju stigao apel, ali i upozorenje. Apelujemo na bicikliste, kao i druge učesnike u saobraćaju, da poštuju zakonske propise, jer će pripadnici policije u narednom periodu, pored preventivnih akcija, preduzimati i akcije pojačane kontrole saobraćaja, prilikom kojih će sankcionisati sve one učesnike u saobraćaju koji se ne pridržavaju zakonskih propisa. Svakako treba reći da su građani predlagali više biciklističkih staza i zahtevali češće prisustvo policije na putevima i ulicama.